Toliko sam srećna što mi je danas gost jedan čovek koji je snimio skoro 1000 svojih emisija, kroz čiju emisiju je prošlo 4000 ljudi, koji je uvek tako nasmejan, vedar, pun neke pozitivne energije, pun dobrote. Vama je, kada sretnete Aleksandra Filipovića, nekako odjednom lepo u životu. I čak i da vam nisam rekla njegovo ime, nego da sam eto sačekala malo da se iznenadite pa da vidite ko je moj gost, ako bih rekla, gledate emisiju Ljubav i tako to, onda biste možda i pogodili pre nego što vam otkrijem da je moj današnji gost, naravno, Aleksandar Filipović. Sale, hvala ti što si došao. Jako sam sreća što bi ovako počeo, da? Tako je dobro videti te opet. To ću odmah da kažem. I odmah jedna stvar koja je bitna. Njen debi, naše Ive Štrljić, zvezde Instagrama, zvezde Beogradski žurki, je bio u emisiji Tabloida, ako se ja dobro sećam. Jeste, u emisiji Tabloida sa Srđanom Karanovićem i Bojanom Ordinačem. Da li se ti sećaš kako je to zapravo kad sam te i pozvao u emisiju, da je to bilo tvoje prvo gostovanje, 2000, čini mi se i... Da, sećam se tada. Mi smo bili toliko srećni što smo gostovali kod tebe. To je bilo zaista nezaboravno. Nas su svi na ulici posle nekako prepoznavali. Znali su da smo mi oni koji su gostovali kod Saleta Tabloida, što jednom mladom čoveku zaista puno znači. Nikada to neću zaboraviti, Sale. Stvarno, hvala ti onako od srca što si to učinio. Samo da kažem, najviše volim, na primjer, 88. godište ili 92. kad se javi Dobar dan, počnu na vi, to su pristojni ljudi koji su rasli u Tabloidi, oni kažu odrastao sam uz vaše emisije. Dođem ovim mlađim generacijama u ovim teškim vremenima ko Branko Kockica. Nije bilo dečijeg programa pa su gledali ovaj emisiju. A Sale, ajde da počnemo od tog Kaži prsta. Kako se dogodilo to da svaka emisija nekako kreće sa tim? Znaš zašto? Zaboravili me da me stave na najavni foršpan. Pošto sam nekako uvek bio Lala koji dolazi u Beograd da snima i zaborave me. I onda kažuš, zaboravili mi je bio u Budvi radio neko snimanje i zaboravili da me stave na TV lica. I onda ja kad su me nahranu ubacivali, stavim prst da me upamti. Moram da pozdravim kolegu Ivana Ivanovića da kažem, Ivane, prst je moj zaštitni znak, moj. Ja sam se setio šta bi mogla da bude dobra propagandna caka i onda sam zapravo se setio tog prsta. Tog prsta, ja. I to je nešto što su me prstići. Često me pitaš, ti Vanja Bulićić, ti Timo Fev, ali prstića, to se svi sete. A promo fotografije mi je radio drugi iz vojske, ja sam bio novinar, ono fotograf, čuveni naš fotograf, Nebojša Babić. Vi ste bili zajedno u vojci? U vojci, ja sam pisao, on je slikao. Bili smo u Koprivnici 1987. godine, pešadija. I da ne bi gulili tamo po terenu, onda smo bili novinar i fotoreporter. I tako je krenulo to prijateljstvo. Koliko ti je stalno Nebojša radio te glavne fotografije? Ovo je bilo za voditelje BK televizije, su naručili kod njega. On je stvarno jedan od naših najboljih fotografa i onda sam se ja setio tog prstića. I tako je to počelo. I to je zaštitni znak. Pripremajući se za ovu emisiju, nekako moram priznati da mi nije bilo toliko teško da se pripremim, zato što je mnogo toga o tebi svuda napisano. To je sve nešto lepo, naravno. Toliko interesantnih stvari. Ono što je meni zanimljivo je to što si ti čovek koga svašta zanima, ne samo novinarstvo, nego tu je i astrologija, tu je jedna priča, ali ajde da krenemo od one simpatične priče o jesi bubu ili peglicu vozio? Peglicu. Peglicu si vozio, peglicu. Goran Bregović iz ideoloških razloga vozio Trabanta, ja sam vozio peglicu. Obožavao sam u onim vremenima, na primer, žurka negde u Hajatu, pa dođe, ne znam, srpska majka s džipom, ovi dođu sa Mercedesom, onda se ja pojavim tako u crvenoj peglici i karmički sam vezan za crvenu peglicu. To mi je od prvih para na NS Plusu. Nismo dobijali honorare pa smo tužili televiziju, a moralo se preći preko mosta do zgrade televizije i onda je ta peglica, ja sam je kupio za 1500 maraka tada. Međutim, kad poznata ličnost vozi peglicu, ja kao da sam vozio Mazdu. Ja sam imao 12 majstora za peglicu i 15 generalki. Toliko me ta peglica koštala me skoro 15.000 maraka posle
5 godina vožnje. Stalno se kvarila i stalno su majstori s njom pravili probleme. A da li je istina da posle Peglice više nisi želao da voziš ni jedan auto? Toliko sam bio zaljubljen u tu Peglicu. To je prava ljubav. Da jednostavno, to je moja prava... Samo jednom se ljubi, je li tako? Upravo je to. Peglica se samo jednom ljubi. Jednostavno, toliko mi je zadala bola, duševnih jad, da ja jednostavno nisam želao posle toga. Posle su krenuli da me voze. A mislim i takav mi je posao, a onda non stop si na telefonu, non stop si nesiguran u saobraćaju i onda sam odlučio posle Peglice da batalim vožnju. A dosta dugo si živeo na toj relaciji Beograd-Novi Sad, jesam, pa i sada jesam. Ti praktično tako funkcionišeš, može se reći, naravno. Puno posla se obavi u Beogradu, ali sam uvek na posao putovao crvenom Peglicu. I imao sam kasetofon, slušao sam, ne znam, kad sam bio u žiri u Beoviziji, bila mi je velika čast da me Marina Tucaković zvala da budem one godine, ako se sećaš, kad je pobedio Tože sa fenomenalnom pesmom Čija si i kad se Ana Nikolić pojavila tada čedna sa januar. Ja sam bio u žiri, to mi je bila velika čast. Onda smo na kasetofonu preslušavali pesme za Beoviziju i to su mi fantastične uspomene. 2001. ja u Peglici slušam Tošeta Proeskog i Čija si. A, Sale, pošto si Novosađanin, kako, šta misliš da je ono unutar tvog karaktera što je najviše novosadsko? Lepo vaspitanje, kultura. Izviniš da te prekidam pre nego što nastaviš. Ja za tebe, na primjer, nikada ne bih rekla da si ti neki sport čovek. Ti si više ovako energični. To je geđovansko poreklo. Meni je tata Srbijanac iz Dragačeva. Selo moje. Pa se to spojilo. Lepše od Pariza. Izviniš da te prekinula. Rekao si fino vaspitanje. Ono što je Novi Sad, ali sam zapravo ja dobio i nagradu kao najpopularniji novosadski voditelj. Znači, tu prestižnu nagradu mi je donao Zoran Đinđić i toga se sećam kao jedna od najlepših stvari u mom životu. A sad ti meni reci šta je to u tvom karakteru što je najviše novosadsko, rekao si, pa sam ti izvini prekinula. To je takozvano, ja bih rekao, gospodsko ponašanje. Biti gospodin, imati lepe manire. Kako su tebe tvoji vaspitavali? Mene su vaspitavali kao dete iz radničke klase gde sam sve sam postigao. Uvek su me vaspitavali u duhu rada, reda, discipline. Bitna stvar u mom vaspitanju moram podvući da sam ja Tito pionir, što znači pionir, pošten, iskren, odan, radan. Da li je istina da si čitao Čerčila kad si bio mali? Jeste, čitao sam Čerčilove memoare. Bio sam četvrti u Kumrovcu na takmičenju iz istorije u Jugoslaviji. Znači, bio sam jedan od najboljih poznavalaca savremene istorije. Znači, u 13 godina sam bio četvrti na takmičenju Tito revolucije mir. A ti si bio najbolji student na fakultetu političkih nauka. 96. Dačić je bio bolji od mene, ali Dačić je 2 godine stariji. Dačić je poništavao ocene da bude 10-0-0. Ja nisam baš bio štreber kao on. Ja sam ostavio i neku devetku, tako da eto imam... Čisto malo da se prošara. Prosto da bude prošara. Da bude zanimljivije, da nije dosadno. Da bi bilo suviše dosadno, ali sam student generacije u mojej... I uvek sam znao, bit ću novinar, vežbao sam da čitam vesti ispred ogledala. Viđao sam, bit ću voditelj televizijskog dnevnika, ali eto... Sudbina me odvela u zabavni program. Kao mali jesi li bio zabavljač? Da. Reći ću ti, kao mali sam vežbao da čitam, novine sam čitao pred ogledala i vežbao da čitam dnevnik, a vodio sam u autobusu kada idemo na ekskurzije širom Jugoslavije, vodio sam svoju pesmu Eurovizije i muzički tobogan. I onda smo imitirali, pevali Čolić, Bijelo dugme, Srebrna krila, dame, drugarice su pevale, Brena, Neda, Tereza. Dakle, bilo je fantastično jedno vreme kad smo svi zagranjeni u autobusu, išli putevima Avnoja i uživali. I tad sam bio šoumen i zabavljač. I sad sam inače šoumen. Vodim i sada... Tvoj sin Vladimir, koji je isti kao ti. Fotokopiran. Fotokopiran, zaista. Ne treba DNK analiza. Dakle, Vladimir je fotokopiran. On je youtuber. Kaže, tata, super si. Cool si lik, ali malo si staromodan, trebao bi da imaš svoj YouTube kanal i nedaukraden.com voli da me zeze za moju hroničnu ljubav prema pevačici koja se zove Nedaukraden, ali to je ljubav
koja simbolizuje moj život. Ja živim 50 godina, ona peva 50 godina. Prva ploča u životu je Neda Ukraden i prvi moj intervju koji mi je uopšte dao šansu da pokušam na televiziji je bio sa Nedom Ukraden. Tako da moram, kod jedne pevačice sam subjektivan. A dobro, imaš pravo na to kad je ljubav u pitanju. Pa, to je ono što kažu platonska ljubav jednog deteta koje je raslo u Jugoslaviji, gledalo muzički tobogan i slušalo drugarice Posadimo cveće kuda vojska druga Tita kreće. Međutim, promenila su se i vremena i Neda i muzika i sve se promenilo, ali traje. I moja šifra za život je da trajem bar onoliko koliko je ona trajala. Da, lepo. Ti si gledao muzički tobogan. Jesam. I učestvovao i prvo na ploči. I učestvovao, naravno. A tvoja supruga Daca je gledala tebe u tabloidu, pa se tako nekako i zaljubila. Kleopatra je gledala onu čuvenu emisiju, kaže što ovo je opasan čovek. Ovaj rođak što je prijatan, što je simpatičan. Ajde da pozove na kafu, a kad odeš kod Crevice... Ona je pozvala na kafu. Ona je preko provodadžik je pozvala i htela da mi ubaci neku lubenicu. A ja nisam htela da uzmem lubenicu, bila mi teška lubenica. Jeste. I tako smo se upoznali i da kažem, od miraza imam to što sam sreo nju. Znači, eto, on je tako neki simpatičan rođak i tako dalje, 96. Eto, televizija... I kako si znao da je Daca prava? Jednostavno sam shvatio da je žena pametna. Nije mi se svidjelo što je plavuša. Nije ti se svidjelo? Zašto ti se to nije svidjelo? Voleo sam crnke. Ali jednostavno ne dobije čovek... Ja sam mesecom u Lavu i Venerom u Blizancima, zaljubim se intelektualno. Odakle uopšte ta tvoja, nazvaću je... opsednutost, ali onako šarmantna opsednutost astrologijom. Ne mogu to tako da kažem. Pa vidi, Ivo, meni astrologija pomaže da s tobom, koja si vaga sa poznakom u Škorpiji, ovaj mesecom u Lavu, ti ja kad bi radili, bio bi odličan show program. Vidi, pomaže mi u intervjuima. Ovaj posao je jako težak. Teško je zvati goste, raznih ljudi ima, imaš raznih egotripova. I hoću da ti kažem, astrologija pomaže kad razgovaraš sa vagom, znaš kako treba. Kada razgovaraš s lavicom, moraš da se diviš. Kako je lavica super i tako dalje. Kad je devica, moraš da budeš ekstremno pripremljen. Kad je jarac, moraš da se navikneš na hladnoću. Najlekše mi je sa blizancima. I ovnovim, jer sam ja blizanac, ovan s mesecom u Lavu. Mislim da je to odrednica, ali redovno astrolozi omaše u mojim prognozama astrološkim. I dobro, više astrologiju tumačim kao psihologiju, da tako kažem, ne kao nauku za proricanje budućnosti. A kako se dogodilo to da te ona toliko zaintrigira? Odakle je to počelo? Završio si neku školu za astrologiju, kurs? Da, završio sam kurs i mnogim poznatim ličnostima sam gledao, uzimao podatke, želao da vidim njihovu strukturu ličnosti i mnogo o svom poslu naučio s pomoć astrologije. Nemam konflikata u emisiji, mislim. Dođu ljudi pa mi se otvore. Znači, ja uvek dobijem više od onoga. Koliko god da je bolna tema, umem da priđem određenim. Nekad izađem iz studija i onda prosto stresem se kako mi se ljudi otvaraju. Ne smem da zaboravim da te pitam. Negde sam pročitala da si rekao kako si dosta dobar u kuhinji. Umeš svašta nešto zanimljivo da skuvaš. Pa postoji ta neka... Tabloid piletina. Ima dve. Ima tabloidna gibanica, sacudikalni. To je piletina na tabloidni način. To je mešavina kineskog jela i leskovačke mućkalice. Što više praziluka, luka, karija, čilija, začina. I to je moje omiljeno jelo. Pa zašto je zoveš piletinom na tabloidan način? Šta je tu tabloidan? Da brendiram svoju emisiju. Tabloidan je ukus. Aha, to znači dobar ukus. Šta su tabloidi nego da bude ljuto? Intenzivan, ljut. Ljut. Ljuto. Ima čak i postoji koktel tabloidu u jednom novosadskom kafiću. Džumbir, naranđa. Biber, verovatno, aleva, paprika. Nije, to je koktel, onaj smuti što su napravili. Napravili su da bude tabloid. Ima jabuka,
onako iskombinovali su da li je jagodica, bobica, ima da liči na moju ličnost. Ali, Sale, neko bi rekao, Aleksandar Filipović vodi emisiju Tabloid, bavi se tim onako malo golicljivim temama. Međutim, ja moram reći da svaki put kad sam došla kod tebe u goste, nikada ti mene ništa neprimereno nisi pitao. I nikada se nisam osjećala kao da sedim u emisiji koja opravdava to što se zove Tabloid. Da li je istina da je u stvari začetnik ideje za davanje naziva tvoje emisiji bio Robert Čoban? Ne. Jer njemu prvo palo na pamet. Ja, ne, meni je palo na pamet. Tebi je palo na pamet. Zato što je Čoban bio imao je svet i ja sam onda pomislio kad je Čoban smislio tako naziv, ajde nešto, a kada me sreo urednik na programu Hodnika NS+, završio si političke nauke, smisli nešto da je ozbiljno, da je zabavno, smisli u radi i onda zapravo sam ja setio se reći Tabloid, ne sluteći da će da to se zapravo metastazira. Sad da mogu, menjao bih ime emisije. Kako bi se sada zvala? Nešto sa Sašom. Znači, bilo bi moje ime ubačeno. Čavrljanje sa Sašom. Da, bilo bi tako. Čavrljanje sa Saletom. Znaš da u pet puta bi se menjao menadžment i da su ljudi pokušavali, ja nešto kažem emisiju, uđi slobodno njima, to su više tabloidno. Ili kažem novinarska patka, opet se ne sviđa. I onda prosto karmički nosim ko sudbinu, ko krst ime emisije Tabloid. Iako to najmanje tabloid. Da, zaista. To tabloid znači biti zabavan, smešan, drugačiji, originalan, neobičan, izvan konvencija i to je nešto što je jako bitno. Poslao si nam nekoliko jako zanimljivih fotografija. Ajde da pogledamo prvu, mislim da je prva sa Vladimirom sinom. Hoćemo da vidimo sada prvu fotografiju? Jeste! Evo nas! Pa vidiš kako smo fotokopirani, vidi, ne treba uopšte nekog DNK analiza. Ovaj Lav je, super je energija, obojica volimo more, volimo Jadran, volimo Dalmaciju, volimo bioskop, obojica volimo da pevamo sa slušalicama i da idemo ulicom. Stravični hedonisti, volimo da jedemo. A kako misliš da pevate slušalicama i idete ulicom? Staviš slušalice i pevaš naglas i ideš ulicom? Jeste, tako i ide. Stvarno to radiš? Mnogo mi je lepo. Pa izvini, moram to da radim. Pa šta da radim, pa volim. To je preslatko. I slušam najgluplje šlagere, ali fenomenalno mi. Slušam sve najgluplje šlagere 70-ih godina. Ala Ciciba, ne ide cura preko sela 16%, ne vesela. I pevaš. Hodaš Novim Sadom i pevaš ide cura preko sela. Pevam magazin, pevam. Fenomenalno se osjećam uz muziku koju ja biram. I kolekcionar sam muzike. Znači imam par hiljada diskova, imam 800 gigabajta muzike, imam sve festivale, imam sve ploče, imam sve diskografije domaće pop muzike. Kad kažem pop muziku, ja sam zabavnjak, lake note. To jako volim. Sve festivale imam sortirane, to mi smiruje živce. Imam omote, slažem, skupljam. Isto tako video snimke. Užasan sam ljubitelj, retro sam. Ljubitelj sam stare muzike, ljubitelj sam starog zvuka. Poznajem. Ljubitelj si uspomena, očigledno. Baš tako. Romantičan. Da. Je jedan čovek u stvari hiljadu uspomene, je li tako? Tako je. Da vidimo narednu fotografiju. Ovo je kad sam bio pila. Ovo je s kolegom Blažom Popovićem kad smo započenjali tog šovu Ekstrovertno. Ona čuvena emisija, mogu ljudi videti s proročicom Kleopatrom i proročicom Vesnom Versači, kad je meni na pitanje koje je njeno kršteno ime i prezime, Kleopatra rekla da sam glup i da sam bosanskog porekla i da neću nikakvu karijeru ostvariti. Kao što vidite, Kleopatra je bila u pravu. Kao ona je to prorekla. Da, ona je prorekla. Rekla je da sam glup i da sam bosanskog porekla. Nije istina. Ja sam rodom iz Novog Sada, mama mi je iz okoline Tršića, Korenita, tata mi je iz Goračića, okolina Guča i Čačka. Doduše, možda je u pravu, čini mi se sam anoniman i nepoznat, možda je u pravu. Sve mi se čini da mi Kleopatra nešto magijala, pa ovaj sam tako neuspešan. Ali jako je dobar naziv emisije Ekstrovertno. Da, to je Blaža dao. Izuzetno dobar naziv.
Ali smo on bili ko nebo i zemlje. Ja sam uvek naginjao estradi, on je naginjao zaverama i teoretičarima zaveri. Zato je bila jako dobra emisija što smo se uvek našli na pola puta. Pa da, stvarno dva potpuno različita negde ugla koje su spojene u jednu. Da, dva senzibiliteta. Da, da, jedan koktelčić zanimljiv. E, to su bili početci moje karijere. Dakle, draga moje, Ivo, ja sam ti počak daleke 1996. Pa ti sad vidi. Da. Tabloid. A 1994. sam počeo da radim kao novinar. Ko su bili gosti u prvom tabloidu? Tako da ne, Milovan Ilić Minimax. Posrećilo se. Zorica Konić, pokojna, Draško Ćimović. Dakle, tema je baš bila novinarska patka i žuta štampa. Bio sam jako inače revolucionaran i hrabar. U jednoj emisiji sam imao i porno glumce i reditelja porno filmova. Imao sam golišove lutke u studiju, što niko nikada nije imao. Naprimer, imao sam emisiju Kako vaspitavati sopstveno dete. Miša Janketić mi je bio gost sa Nadeždom Milenković na tu temu kako treba vaspitavati decu. Imao sam goste od Nirvane do Silvane, što se kaže. Prvi sam bio na nudističkoj plaži koje je Nadi Bojani slikao golišave ljude. Doduše, kod mene ti je sve čedno. Dobt. Sad posle kad gleda... Oči, ti si slikao oči golišavih ljudi. Ja sam slikao oči, ali nevjerojatno kako gledalci uvek gledaju šta je ispod. Ja kažem, ispod je senka. Ja slikam lice i oči. Izraz lica. Izraz lica. Da vidimo narednu fotografiju. Ja, ovo je fantastično. Krao sam ti leba. Ovo Dragan Guzjan je režirao skeč sa Natašom Milić. Ona je moja žena. Venčana, zatiče me sa Enom Popov ispod Jorgan planine. Radili smo skeč za novogodišnji program Dragan Guzjan je radio radio televizije Vojvodine. Ilićka me dobro udarala kišobranom, a Ena je naravno kulirala kao žena koja zna kako je to biti u reality show programu i bilo je super. To je jedan skeč, radili smo za ovaj novogodišnji program. Volim da se okušam u toj sferi, u kome si ti u sferi glume. To mi je druga stvar koju sam igrao. Ali deluješ ovako zaista jako darovit za glumu. Ali nikako da naučim tekst. Veruj mi da ne postoji pesma na svetu da ja mogu da ponovim tekst. Jednostavno neki imam problem. Pa šta radiš onda u kafani? Izmišljaš reč. Izmišljaš. I sve imaju srećan kraj. Jeste, jeste. Upravo je to tako. Rekao si da nikada nisi popušio ni jednu cigaretu, niti probao da je pušiš. Niti si i kada popio nešto pa bio pijan, je li tako? Možda jesi jednom. Sad jesam. Od tog intervjua što si čitala, jednom sam probao jedno pet vrsta piva pa se izmešalo. Nisam, alergičan sam na duvan, alergičan sam na alkohol, alergičan sam na kisele sire. Ja sam na toliko toga, na prašinu, na primer, na buđ. Ne mogu da kopam po novinama. Na mnogo toga sam alergičan. Onda ti dobro dođe internet, je li tako? I onda mi internet zabava i društvene mreže. Mene treba uhapsiti, oduzeti mi telefon i zabraniti mi da publikujem. Treba me staviti u karantin. Zanimljivo je to na koji se ti način baviš svojim telom, svojim izgledom. Sad neko će reći, Bože, kako mu pitanje postavlja, pa čovjek nije atleta. Ali je istina da si u jednom trenutku smršao 20 kilograma. Jesam. Da sad više ne moraš da nosiš ni naočare za vid, je li tako? Jeste. Znači, ti si ipak potrudio da sebe... Ovaj me nije svetlost proradila. Ako postoji uspeh kroz moj posao i hvala Nedi što mi je rekla tu preporuku. Ja sam imao tri vrste dioptrije i vidi, nisam mogao televizor da gledam. Znači, onda nisam mogao da čitam. Onda nisam mogao ni sred... Znači, prosto dioptrija je bila skoro četiri. I zahvaljujući dobrim preporukama naletih na profesora doktora Nikicu Gabrića, koji je sve operisao poznate ličnosti, i Nedu, i Bebeka, i tu klikne, pošto on blizanac horoskop, kao ja volimo da pričam o zvezdama, univerzumu, klikne i jednostavno čovek mi u dva minuta promeni život. Jako i večito zaboravljam naočare, ili su naočare zamašćene. Progledam kao dečkić. Ili sedneš na naočare. Jeste. Progledam. Naočare jednostavno nisu u skladu mog lizanačkog temperamenta. Sad ih i nosim samo zbog toga što mi je to kao imidž, kao Tariku Filipoviću mi je imidž i što sam neispavan, pa da prekrijem podočnjaka. Inače, nemam kompleks da pokažem podočnjake. Ovako izgleda noćna ptica.
koja mora da dođe na snimanje rano ujutru. Ja sam psihološki tip sove. Znači, ležem u 4-5 kad normalan svet ustaje da ide na posao. Ali sam srećan jako i mnogo sam zahvalan profesoru Nikici što sam ponovo mladić. Što sada možeš slobodno da zaboraviš naočare. Imam svetlost u očima. I to je jedna neverovatna privilegija mog posla. A šta ti je bilo najteže da prestaneš da jedeš u fazi kada si morao da smešaš? Joj, moram da ti se pohvalim sam od toga. Znaš zašto je značajno to propagandno? Kad sam ja u Blicu izašao, čuo sam, pošto mi je žena iz Rume, kažu da autobus, kad je išao Ruma-Beograd, svi su čitali dnevne novine. Dobro. I onda su čitali, možete ukucati na internetu i piše prepolovio se čovek 20 kg manje. Ljudi, sklonio sam i Staniju, i Soraju, i sve starlete. Taj problem je toliko veliki s kilogramima da su svi čitali moju muku. A muka je bila velika. Živao sam na 1200 kalorija. Pešačio po 25 km dnevno u šlagere. U šlagere, to je važno reći. To je, zahvaljujući doktorki Tanji Mraović sa VMA, ja sam kad sam video Dejana Petrovića Trubača, ja sam prišao i pomislio sam, izvinite, jeste vi mlađi brat Dejana Petrovića? Ne, kaže, ja sam Dejan Petrović Trubač. I kad sam ja video kako se on podmladio i kako izgleda, ja sam odlučio da idem tim putem. Zato što vidi, Ivo, posao je toliko stresan. Ja sam imao 122 kg, pao sam na 98. To je bio, dakle, apsolutni rekord. Sada sebe držim negde na polovini tog puta. A čemu teško odoliš? Da li su to slatkiši ili je to više neko mesište? Ne, slatkiše ne volim. Mesište ne smem jer imam giht. Ja jednostavno ništa od poroka ne smem. Jer se sve što je u glavi... Pa kako onda sebi daš oduška? Šta glocneš ponekad? Kršim sve pomalo. A, kršiš? Ne smeš, ali ipak to uradiš. Vidi, tajna dobre dijete se sastoji da imaš dan da kršiš. Imaš dan kad jedeš i što ne smeš da jedeš. Jer taj moj unutrašnji hedonizam se bori protiv mog patološkog straha od gladi. Ja i kad pokatkad uzmem, kad ne mogu da zaspim, treba rano da ustanem tabletu za spavanje da bi ustao na jutarnji program, znaš šta ta tableta istine je? Kaže, ja se budim noću zagrljen sa ajvarom, sa Zdenkom sirom, sa eurokremom. Koliko puta me je zateklo dete? Kako, tata, pa kako možeš tako da spavaš? Ali to je tableta koja kaže tableta istine. U meni od onih vremena pre dede Avrama, kad su bili prazni lafovi, ne znam, u meni je nastao patološki strah od gladi. I hiperinflacija. Stalno imam neki strah od siromaštva. Da nećemo jesti, da neće biti dovoljno i tako dalje. Pa onda da se ne pokvari, mora da se pojede i ceo ajvar. Inače, nikad ne jedem po slavama, ne krkam i tako dalje. Uvek jedem kad mi je neki težak gost. I uvek kažem, bolje da se iživljavam na stišljenoj šunci slaninici nego na ljudima sa kojima radim. U ovoj emisiji postoji taj omiljeni, da zovimo ga tako, osnovni segment, omiljeni predmet, predmet za koji si emotivno vezan. Ti si doneo dva svoje bedža. Poznato je da često u emisijama nosiš bedževe sa... Menjam imidže. Sad mi je imidž majice. Dobro. Bile su lepke mašne. A u sezoni kad sam počeo na lepi studio gde si gostovala, plavi su bedževi bili. Ja sam se setio taj retro da uzmem i tako dalje. Pa sam odlučio da izdvojim dve pevačice koje pokazuju moju slabu šlagersku dušu. Prva pevačica se, verovatno se ovde najstariji iz ekipe sećaju te pevačice. Ona je poznata po šiškama. I zove se Ljupka Dimitrovska i pevala je najbesmislenije pesme. Vodila sam ljubav s jednim robotom i ono... Ta tvoja barka mala... Da, pa to je baš Ljupka pesmica. A pored Ljupke doneo si i... Ja nešto moram da vam kažem, slab sam na jednu pevačicu. Ovo je tip ženstvenosti koju ja volim, Jelena Rozga. E, pa nisi fair, znaš zbog čega? Zato što si na početku emisije rekao da si ti slab na Nedu Ukraden. Jesam, ali sam Nedi dao 50 godina njene karijere u Lisinskom, sam dao 3 njena bedža. Kad je imala dugu kosu, kratku, nemam Nedu u fundusu. Breni sam dao njen bedž.
Baby doll sam dao njeni. Ovo sam doneo što sam imao. Dobro. Ali mi je, ne znam, magazin, kad je ona pevala i trenutno mislim da je pevačica s pop pesmama koje ja volim. Ona ima onu količinu dovoljno veselih i tužnih pesama da ja budem srećan. A kada bi te neko pitao, koji termin, koja imenica tebe odmah asocira na ljubav? Pa reći ću ovako. Neptun, to je imenica. Dobro, tako. Jeste, dobro. A mogu li da prevedem na srpski? Pa naravno, imaš dozvolu da objasniš. Iluzija. Uh-huh. Oblaci. Lepo. Produžit ću oblake. Mm-hmm. Živiš u oblacima malo. Ljubav. Fata Morgana. Mm-hmm. Ljubav. Gorivo. Mm-hmm. Stavljam zarez pa objašnjavam. Gorivo život. Ljubav je najznačajnija reč. Ali kod nas se često ljubav pretvori u patetiku, u samoću, u otuđenje. Ima neko drugo iskrivljeno svetlo. Ne valja ako stavimo suviše ružičaste naočare. Počnemo da idealizujemo pevačice svoje ljubavi, svoje prijatelje. Suno, vratimo se. Ne, ali ljubav sad se vrati na ovo pozitivno. Želim nekako vedrinu da sačuvam na kraju naše emisije. Dakle, završit ćemo s tim da je ljubav... Ljubav? Sad ću ti reći još drugu značajnu stvar koju nismo rekli. Ljubav je more. More. Aha, da. Za tebe je ljubav more. More. Da, to znači. Jer more je moja najveća ljubav. Uh-huh. Ne postoji ništa na svetu što je sredstvo smirenja kao što je more i ne postoji ništa što ja kao ravničar toliko volim kao što je more. Uh-huh. Sednem i more je moja najveća ljubav. Imam mnogo ljubavi, ali u ovom psihološkom uh-huh. smislu ljubav je more. Sale, hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Stvarno, baš mi je nekako puno srce što si danas bio ovde i ogromna mi je čast što eto, posle toliko mojih gostovanja kod tebe sam eto, dočekala ovaj trenutak da ti gostuješ kod mene i da ovu emisiju zaista učiniš posebno. Reći ti meni samo, draga moja Ivo, ti si kod mene bila 4-5 puta, jel da da nam je stresan posao? Evo, radiš ga kao i ja. To je toliko stres. Tebi svaka čast što jedeš taj integralni keks i što si tako fino mršava. Ja samo krekere. Vidi, ja sam non stop u frižideru posle svakog snima. Ne, ja sam onaj drugi tip koji kad je pod stresom ne jede ništa. Ništa. Pa tako dobro. Da, često sam pod stresom, može se reći, jel tako? Tako je. Hvala ti, Sale, od srca, zaista. Tebi. Čuli ste Saleta. Ljubav je sve ono što nam je neophodno. Uvek postoji razlog za sreću, uvek postoji razlog zašto ćemo nekoga voleti. Uvek postoji mogućnost da budemo u oblacima i da živimo u oblacima. Ništa lepše od toga. Ništa lepše od boravka na sedmom nebu, ako tako mogu da kažem. I zato i danas, kao i svakoga dana, uradite nešto samo zbog ljubavi.